Da vam pokažem moje džubre. Da. Puna korpa. Ja nisam mogla da verujem kad sam vidjela da mi se toliko baš skupilo, ali dobro. A, pre svega, sad sam izvadila iz aparata praznu ovu. Ovaj, znate da volim. Miris odličan je, ne menjam ga godinama, tako da menjam ga zapravo, kupujem u DM-u onaj vanila i nešto, kad nemam ovaj, a ovaj kad nađem na popustu ili onaj 1+1 gratis, onda obavezno uzimam. Sljedeće što mi je ovde je kokosovo bio ulje, ovo je, ja mislim, iz Lidla, jeste. I ovo sam prvenstveno kupila da imam za jela, znači kad nešto hoću da jaja, recimo, kajganu, kad hoću nešto da ispržim na brzinu, volim da koristim kokosovo ulje. I za kosu, videli ste da sam odavde uzimala i za kosu, za onu masku, tako da eto, potrošena je. Mislim da ima još jedna, ali nisam sigurna ili će biti uskoro potrošenim, drugim. Ovo od iz DM-a, Sensitive. Ove maramice sam tako zgrabila bez veze, malo pakovanje, brzo su mi se potrošile, znači sad nemam, moram da kupim druge. E sad imam, jel, koliko ja imam ovde ovih, tri pakovanja kutija. I sad gledam, da, ova dva su ista. I odlično. Evo ga, ovo je iz one radnje na vidikovku i ovu ću kesu definitivno da sačuvam. Zašto? Zato što ima lep sistem da se zatvori. Dakle, bukvalno možete da zatvorite i da ne ide svežina. Jesu to te? Možda i nisu. Ili jesu? Jesu. Uglavnom, odlične za ukus, pa manje više tortilja, ali zbog ovog sistema zatvaranja mi se jako dopalo. Tako da ću jednu da bacim, ovu ću da sačuvam. I ovo je iz Maxija. I ove su ok meni. Kažem, jedino za dva otvaranja, kada otvorite jednom, posle ono, morate da gledate da pričvrstite nekako da ne izlapi i da se ne osuši brzo. Sad zavisi kojom brzinom i trošite ove tortilje, ali zna se troje, pa kad napravim, Vuk nekad po dve pojede, Nenad po dve, ja po jednu i tako. Još jedne maramice, ove iz DM-a sam potrošila, znate da to uzimam godinama i da ih volim. Dual. Ovo iznova kupujem za pranje sudova, jako dobar, ovaj agrumi miris mi je najlepši. Citrusa na pomoranđu, mandarinu, limun, nešto izmešano. Tako da, eto, potrošen je i on dalje. Persil kapsule, iskreno ja nikakvu razliku ne primećujem između persila, ariela, tih kapsulica. Ja kupim koje su na popustu. Tako da, ove su bile dobre, lepo su mirisale, da, ove su bile za beli veš, da, to se sećam. Sad imam još bukvalno 2-3 kapsule od Daša i to je to, moram podhitno da kupujem. Milka krem, jedan potrošen, nisam imala želju da ga nešto stružem, ovo je potrošeno za palačinke. Mislim da ovo više neću kupovati, definitivno Nutella nam je najbolja. Ovo mi je nekako previše slatko, mislim i Nutella je slatka, ali ima onaj šmek na lešnik, dok ovo mi nema nešto, više je samo slatko i samo čokolada, tako da, ne znam, meni se ovo, nisam oduševljena. Lazanje, ove ste vidjeli, ima ih sad u Maxiju, odlične lazanje, ne moraju prvo da se kuvaju, samo poređate, nafilujete i to je to, super su. Ovo je iz DM-a, potrošene one maramice, čini mi se, da, ne maramice, bože, zvece šolju i jako mi se sviđa, kupit ću sigurno ponovo. I lep miris ima i dugo traje i pušta onako plavičasto, ovo vidite, u vodu, super su, dva komada ima u pakovanju. Ovo je potrošeno neko mleko za telo, svi živi smo ga koristili, koga kako dohvati, tu je staje uvek negde na dohvat ruke. I eto, potrošen je običan vodilo Sion, ništa specijalno. Jebem ti stanu, sve po spisu. E, sva sam se ukljaskala, mi verujete, znači, e, sad vam pokažem kušu, i to sam ukljaskala malo pre, sa puderom.
A, to je stvarno krema. Ništa se žena. Idem šupiraći. Nema šanse. Opraštam se s ovim. Vedi da te ne vide moje oči više. Uf, fin je, mislim. Bio je fin. Onako brzo upija, lagan. Potrošena pasta, videli ste ovo da obožavam, sad trošim drugu, onu sa gin tonikom i još nešto. Tako da, jako dobra pasta i sigurno ću sve isprobati u nekom doglednom vremenu. E, ovaj sapun je bio jako lep, pena zapravo sapun u peni, izlazi kao penica. Ovo sam dobila od moje Vanje iz Francuske, jako lepa, jako lepo mirisala, baš sam oduševljena sa ovim sapunima. Meni su, ne znam, ja sapune obožavam svih oblika, tekstura, da li je u peni, da li je u gelu, da li je čvrst. Znači, volim sapune, uvijek da probam neke nove. E, ovo sam vam u nekom od logova spominjala, ovo je jedna od potrošenih, možda ima čak još jedna. Jako dobra morska so, malo melje krupnije, ali nama to ne smeta, zato je dovoljno samo onako jednom da okrenete i super je. U Maxiju imate, mislim da je 199 dinara sa mlinom. Potrošeno ovo maslinovo ulje i ovo mi je, ako kupujem u Srbiji, onda se opredeljujem za ovo. Mislim da imam još jedno načeto. Tako da Monini je brand i ovo je čisto devičansko ulje, gusto, evo, gusto morbido. I baš je gusto i onako zelene boje, evo možete vidite malo ovde kao ostalo taloga. Jako dobro maslinovo ulje, ukusno, sviđa mi se i flaša, odlično je. E, potrošen ovaj jedan, juš što se naduvao, druže, pa vi dobro. Potrošen, jo bože, moguće to posmrdi. Zato se je naduvalo. Potrošeno je ovo jedno mleko iz DM-a od indijskog oraha. Ovo sam po preporuci moje Marijane iz Podgorice uzela. I mogu vam reći da je finog ukusa. Nije mi da ga pijem ovako. Ja nisam neki ljubitelj ovih mleka. Meni je to sve čista hemija. Kao prirodno, nešto zdravo. U stvari nakrkano sa ko zna čim ekstraktima ovog i onog. Ali potrošila sam ga nekako u chia pudingu. Da. Nema nikakav ukus. Mislim, pošto stavim i kakao i javorov sirup, nema mi neki ukus na ovaj indijski, ali samo kad se pije oseti se taj orašast neki, fino je mleko, mislim. Od svih ovih što sam probala, tako tih, ovo mi je možda i najbolje. Tako da, evo, probajte, ako kupujete ta mleka, probajte obavezno. E, nešto sa čim sam isto zadovoljna, to je ovaj iz DM-a Cornflakes. Ja jako volim kompleks da jedem u mleku i onda kad ne jedem ga često naravno, ali nekad uveče pred spavanje volim kompleks u toplo mleko i malo zasladim sad. Nekad stavim šećer, nekad neki taj zdravi kao javorov, šta god, znači med čak stavim i jako volim to uveče da se zasladim pred spavanje, mene to nekako uspava kao bebu. I pošto ne jedem, kažem, često, tako uveče ponekad, onda volim da kupim kvalitetan ovaj kompleks. Kada već ono nezdravo, da bude malo zdravija varijanta. Tako da, evo, ovaj je bio dobar. Šta mi je ovo? Aha. E, ovim nisam bila zadovoljna. Ovo su maramice iz DM-a sa ovim kao irisom ili šta je ovo, dan i noć neki cvetić. Lepo su mirisali, su mi se jako brzo osušila. Evo sad imam druge, one sa kokosom koristim, ali mi se nisu toliko brzo osušile kao ovo, to jest ne suše se. A ovo se, ubi Bože, brzo osušilo, tako da, ono, nemam pojma. Te maramice nekad znaju da budu dobre, nekad ne. Pizza sos. E, ovo ako niste probali, ovo morate da probate. Ovo je meni otkriće godine, otprilike, pa u ovoj godini se mislim i pojavilo. Otkriće godine, znači, u sve se meša. Ja ga stavim i normalno na pizzu, obavezno, ali volim i preko tortilje, jujela, znači, bukvalno ukus, ma savršen, savršen, ovo morate probati. E sad, potrošene ove pene, ovo su iz, ja mislim, isto DM-a ili Lidl, blage veze, nemam čak da vidim, Lidl.
Ovo su neke pene bile integralne i ovo sam koristila jednom u Krčka kad sam pravila gulaš i mogu vam reći da su baš dobre. Bile su onako manje penice, testenina i stavila sam u gulaš pred kraj kad je on već bio gotov ujutru u Krčka i onda su se i one skuvale s tim mesom jel, u toj tečnosti i super su bile. Nisu se raspadale onako, baš su bile dobre. E, ovo su sir i lutka dobile od mog Matije, pozdrav za tebe. Ovo je, su oni kao denta stik štapići za kuce i baš je maltezer i nacrtan ovde na slici i obožavale su. Pošto je ova bila velika onako i debela, ja sam im jednu prepolovim pa im onda dam po pola. Čak i lutka nekako sa svojim jadnim zubićima grickala, ali sir je ovo obožavala. Tako da hvala ti. To je potrošeno. E sad, što se tiče ovoga, ovo mogu da preporučim. Ima blag miris supe, ali ništa, nešto, čekaj da ovdje još miriše. Ništa pretarano, čak i sad lepo miriše, nije se još ništa smrdelo, da kažeš. Blag miris povrtne supe. Malo se osjeti onako kao na pileću, ali ne pretarano, kažem, ima jak. Ukus nije previše ni slana, tako da možete da dosoljavate ako želite. Meni je super ovo i ovo ću sigurno ponovo da kupim. Ceko košje kocka, odlično je, znate da uzimam uvek košje kocke i ovu sam probala. Sad imam još naravno, nego po jednu sam probala i ova je jako dobra od Vegete. E, ovaj omekšivač mi nije bio nešto, sećam se. Jeste, ne, jeste. To je onaj uljani, čini mi se. Jeste. Jeste, sa makadamije uljem. Ovaj mi je bio super. Roz je bio ovako, evo vidite. I ovo uzimam od one žene što donosi iz Nemačke. Sad imam drugi upotreb, isto je fenomenalan. Pokazat ću vam ga za 28 pranja. Manje je kao pakovanje, ali sasvim je koncentrovan i super je. Šta sam ja ovdje sačuvala da vam pokažem? Ah, da. Od hrane u Maxiju sam uzela ovaj Volts Market, ovo je brand i to stoji tamo gde su puteri, margarini i tako te neke, one, kako se zovu, kore i tako to. Ovo su gnoči, bukvalno su sveži, znači za 2 minuta se brzo skuvaju. Od ovog brenda ima i tagliatelle sam videla i špagete. Da, sveže. 500 grama pakovanje, s tim da su špagete impakovane po 200 grama ili 250, nisam sigurna, ali to je vam porcija za dvoje, verujte mi, dovoljna, zato što se one još skuvaju i malo onako nabubre, tako da odlične. Znači, sveža je testenina u pitanju, nije suva i jako brzo bude gotova i preukusna, vidim da je po italijanskoj recepturi rađeno. Ovu masku sam potrošila, bila je lepa, hidratantna, nisam ja tu, ja s ovim maskama generalno ništa ne primetim specijalno, ali volim da ih koristim, tako da eto, u to ime ova potrošena. E, ovi keksići su bili, sećate se, kupila sam ih u onoj radnji na Vidikovcu, carinskoj, jako su bili lepi, baš su imale ukus torte, nekako kao da jedete tortu. I tekstura im je bila lepa i eto, sigurno ću ponekad opet kupiti kad 84 kalorije ima po komadu. Znači, nije baš da nema kalorija, ali dobro. Sljedeće što sam potrošila, ovo sam isto od moje Vanje dobila. Sad će opet da pišu, jedna je u stvari bila napisala u komentarima, nju sam, mislim, ili njega, ne znam, blokirala, zato što ne želim takve komentare da vređaju i mene i moju inteligenciju i inteligenciju mojih pratiteljki s kojima se i družim i koje mi eto ponekad nešto poklone. Mislim da je to sasvim suludo i ja poklanjam, samo što možda ne pokazujem. Ovo sam dobila od Vanje iz Francuske i jako je dobro za odmašćivanje, za svake površine, znači u kuhinji 98% kao ubija bakterije i to, tako da je odlično. I ti komentari me stvarno nisu na mestu, pisalo je, čini mi se, kao naveo imena Mirjana, Vanja, ne znam ko mi još. Uglavnom, kao spremite se, stana potrošila, kao ovaj šaljite nove zalihe, mislim, glupost. Nikad ja nisam tražila da mi neko nešto pokloni, niti sam vukla nekog za rukav da mi nešto pokloni, niti želim to da radim.
To je poklonjeno od srca, zna žena šta volim, šta koristim i eto, to mi je poklonila, što ne znači da i ja ne poklanjam tim istim ženama, samo što one ne snimaju za YouTube. Pa vi to ne vidite, ali dobro. Ima svakakve budale, što vam kažem. E, potrošena ova sveća, ovo sam dobila od moje Jasmine iz Podgorice. Još jedan poklon. Ovo je Ajurvikova sveća od vanile i mogu vam reći da sam se prijatno iznenadila. Zato što sveća, ne znam da mi je tu i sveća, to sam bacila čašicu. Zato što sveća nije, znate da imam sa Ajurvikom, baš sam ih kudila za sveće pogotovo, da onako izgore unutra, okolo sve na zidovima čašice ostane, dok ovo s ovom to nije bio slučaj. Ovo je tako lepo ravnomerno izgorela da sam se ja frapirala. Tako da daću im drugu šansu ili ako lepo mirisala, baš te osjetio miris vanile. E, potrošena ovaj kočanski, ovo sam u Amanu inače uzela i morala sam da vam ga pokažem zato što je dobar. Baš je dobar i nema neke razlike od onog crvenog u Maxiju što uzimam. 900 grama ima, tako da znate, ne raspada se, onako ostaje kompaktan, a on lepo. Prosto ja ga koristim i za pilav i za tako rižota neka i super je. Pozdrav za moju Silvanu, ovo sam od nje, na primjer, dobila na poklon, od Maline kupka, prelepa je bila, sad koristim drugu, baš je onako u letnjem fazonu. Ju, pokazat ću vam vratno u nekom od utisaka, ova mi je bila savršena, znači, ajde što je lepo mirisala, nego što ona stvarno kožu ostavljala mekanom, nekako prijatnom na dodir, ne isušuje kožu, ma sve pohvale, za ovu liniju kupki sve pohvale. Druge nešto nisam ni probavala, ali ove su mi savršene i ja ih ništa ne bi tu menjala. Jubilarna Frankova kafa, ovo sam također dobila od Matije. Jako dobra kafa i uvek kad idem u Hrvatsku ili Bosnu, uvek kupim. Ne znam kod nas da li ih ima, nisam nešto primetila, možda ih ima u Rodi ili tako negde, ali super je kafa. Evo ga i ovaj što sam rekla iz DM-a, kad nemam onaj, onda kupim ovu jeftiniju varijantu ovoga i ovo mi je prelep miris, vanila i orhideja. Evo još jedan poklon od Vanje, ovo su Nenad i Vuk potrošili, jako dobra kupkica, 4 u 1, jako lepo mirisala, baš muški, sportski onako. Tako da ja volim za muškarce ove 4 u 1, 3 u 1, 16 u 1, da sve obave potušem. Da ne moraju da mi traže neke šampone i tako to. Potrošena je ovaj za WC Denk Meat Fresh Lemon. Ovo je za WC šolju bilo. Ima onaj nastavak, znate, i onda očistite lepo i miriše. Predobro miriše. Znači ovo ne znam da li još imaju, ovo sam jako davno kupila i baš mi je dugo trajalo, pošto malo treba tog gela i onda sa četkom onako dobro izribate i još plus miriše sve. Potražite, možda je drugačije pakovanje ili sad možda imaju drugi miris, ali je svakako super. Potrošeno je ovo ulje iz Lidla sa ovim pumpicom, sprejem i bila je jako dobra. Imam sad novu upakovanju, bože, upotrebi, 200 ml. Jedino što ja zameram, ja bih sljedeći put uzela, nisam gledala, ovo je sa, recimo, bosiljkom. A nekad, tako kad pravim, ja pošpricam sa ovim i tiganj kad pečem jaje, na primjer, kajganu zapravo, pa neću jako da mi bude masno, onda pošpricam sa ovim, ali ima jak taj miris na bosiljak, a ne ide bosiljak baš u sve, tako da pre bi neutralnije uzela čisto maslinovo, a ili ovdje imam onu pa ću sipati čisto ulje, što da ne, pa kad se potroši može i ovako da se tako da super je proizvod. E, ovaj bref sam uzela u metrou kad sam bila i bilo je 5 komada, baš je bila povoljna cena. Dugo mi je trajalo, tako da uvek gledam ova veća pakovanja kad naravno sam u mogućnosti da kupim, pa onda imam u kupatilu uvek, tako da eto, ovo je za preporuku. Šta sam ja ovdje? E da, čula sam omot od kesica ovih Profissimo za džubre. Ovo su od 25 litara, one što sad koristim, baš su dobre, tegljive su, nekako je obrubim korpusa njima i super su, nekidaju, imaju dobre ručke i eto, sad koristim njih uglavnom za džubre. Otkrila sam Ameriku, što vam kažem.
Ove toaletne vlažne maramice, tu uvek kupujem, ove su bile neka limitirana, kao lep morski miris, eto, ako volite, i znači vam da to miriše. Ja, osjećate se ovoga. Ove maske, bukvalno je baca ima za još jedno korićenje, ali ja ovo ne mogu, ljudi. Ovo je bilo, Vanja, hvala ti. Mislim, nije ni ona vratno znala kako je. Ja ne preferiram ove, ne šit, nego ove peel-off maske, ali ova je bila, videli ste kako sam je skidala, znači sve ovaj zvezde sam videla s njom, tako da ne, nikako. Colgate pasta jedna potrošena. Ja i sve moje paste. Colgate druga potrošena. Sensodyne potrošena. Ovo sam kupila, Vuk je uglavnom koristio, nešto mu se desni bile krvarile. I ova omiljena naša Colgate sa limunom. E, ovo sam sačuvala da vam pokažem i da vam preporučim. Samo ovo sam sačuvala. Zato što je sve bilo običan ovako najlon. Ovo je i Svetofora maslac. Ako naletite, obavezno ga kupite. Zato što je ultra povoljan. Povoljniji nego u Maxiju i bilo gde. A jako je ukusan. Ima baš onaj puter, pravi domaći puter. Znate kako miriše. Ma prelepo, znači. Tako da, ja sledeći put kad budem išla, obavezno kupujem. Potrošena ova krema sa mirisom kajsije i sa Q10 enzimom. Dobra je bila, ono, znate da sam je hvalila, jako prija mojim suvim rukama. I ovu sam potrošila, Yumi brand, ovo sam iz Lilija bila u Nomad naručila. I ova je bila jako lepa, samo je imala miris grožđa, prelep miris. I baš dugo vam miriš u ruke od ovoga. I ova je mnogo laganija od ove prethodne, znači brzo upija. Ko kaže da su to sve paste? Evo još jedna pasta. Ovo od Zjaja, ovo su bukvalno izljuštili. Jako dobra, ako naletim možda ponovno kupim neki drugi, neku drugu boju, znam da je bilo još neka. Ova je sensitive kao mint pasta. Normalno, ono, pasta ko pasta, ništa sad specijalno, ali okej je. Ovaj miris smo potrošili jedan, ovaj drugi mi je već u upotrebi, fruti za WC, za kupatilo, ono što još mali onaj sprejić. I još jedna krema za ruke, jako je bila dobra i jako sam je volela. Ovo sam isto dobila od Vanje, moje Vazelin je brand, piše da je za jačanje noktiju i za ruke, znači za ruke i nokte. Pogledajte, skoro sam je, znači, sedila. Odlična krema je bila. Tako da, eto. Ja mislim, ne da mislim, nego znam, sve sam vam pokazala. Ovo će se pogledati koliko kesa. Nisam trebala da traje video 100 godina, sat vremena, da tu pričam naširoko. Pokazala sam šta sam trošila, preporučila šta sam imala i nadam se da ste uživali. Ja ću sad još malo da se spremim. Čula sam se malo pre s Milošem. Moram da idem do Novog Beograda po etikete. Ipak neće biti bele etikete na serumu od ruže. Čekajte da vam ga pokažem. Znači, ipak neće biti ovako bele, zato što je muka zalepiti ovo. Ljudi, ovo se lepi maltene slovo po slovo. Užas. Vidite, ovdje sam... Ne, nije ova. Ovo je okej. Znači, užas jedan. Serum je predobar. Pogledajte vi kako ovo lepo izgleda. Prelepo je. Znači, ovi pupoljci, evo, predivnoća. Miris ovoga nema cenu, bukvalno. Osvežavajuća ruža. Ne znam kako da vam dočaram. Nije onaj težak miris bugarska ruža, kad kažete, mislite na one naše babe kad su imala one dezodoranse. Ne, znači nije taj miris. Prelep je. Kao rosa, ruža ubrana u zoru, onako orošena. Prelepo. Tako da, eto, bit će ipak crne etikete. Žao mi je, ali moraće. Jeste da ovako lepše, belo, otvara nekako proizvod i s ovim se slaže, ali muka naša. Znači, Vuk se namučio na 5-6 dok mi je zalepio i rekao sam, nemoj se ne više sad mučiš, naručit ćemo ove. I nema veze. Tako da, serum je odličan. Ja ga inače koristim noću, danju ne, zato što je uljani, ali noću mi je odličan, znači, na vlažno lice. A može i na suvo, zato što ovo ulje uopšte nije teško i brzo upija, tako da znate. To bi bilo sve za ovaj video. Ja se nadam da ste uživali. Ja sad idem do štamparije na Novi Beograd.
možda odim do prodavnice da kupim hleb, ne možda, nego treba mi hleb. I to je to. Inače, neke bubice su nas popale, ne znam šta je. Sitne su, ima ih svugde. Uđu u korpu za hleb, uđu na špored, uđu pored mog kreveta, svugde ih ima. Znači, da li vi imate neke bubice, neka invazija se dešava, ne jedu, ne ujedaju, nego prosto bubice. Eto. Uf, strašno. Kad će više ovo leto da proći? Pitam se ja. Ništa, idem sad pa se vidim u nekom narednom videu. Vjerojatno će to biti vlog. Ne verujem da ću stići da snimim utiske i hoću još neke proizvode da testiram, poput ovog pudera. Tako da, eto, vidimo se u narednom vlogu. Puno vas ljubi, voli vaša Stana i ćao!